ovaj jebate. Da jebate. Išite ljudi, evo ga živi, ajde. Nas do najvećeg lokala. Meni njega stimaš. Pogledaj. Oni me zovu sami. Dođi ovamo sine. Jimmy, iz jednog udarca udara obara 70 ljudi. Kako si bio upao u Resavu? Jebi ga, Resava plitka, ja se mislio, evo, gledaj. Ali trezam shvatih iz prve da sve su se tebe bile kure koje nisam video. Ali ja nisam slepac, već običan svetac, već... Kako ide dalje bre, imate tekst, pa šta kako se vi, ako hoćeš da budeš menadžer, mora da produkuješ u mene brate, Ma vi ste bre zalutali u vaši posao. Mogu da vam držim do jutro predavanje. Pozdrav živi, oni ne znaju. Kaže, rodila se jedna žena na k***ca moga spremna. Ej, dođi ženo moja, na k***cu mi sedi spremna. Pa ga klackaj ti do jutra, jer bi možda bilo bolje sutra. Nemoj da me zrači, beži do fuj. Zrači, beži do fuj. Šta? Ima ko cigaru. Pa dajte. Ma ću vam pevam be do zore. Dajte cigaru. Da, ja ne podnosim alkohol.